Šivak. To je Šivak. Gospodine Veliki. Vam pričajte o sebi. Mi znamo da vi od malena želite postati šta? Mali primač. Aj. Primač. Ja sam veliki. Ja svaki dan imam u guzu. Kad sam bio mali, dobio sam u šupčicu. Imao sam rupicu, a sad je nešto izraslo. Sad će se to malo povući, pa ću onda opet biti mali primač. Ja vam župak natekte kad vam previše turaju. Da, čekaj, opet to u svoje ime. Ja sam veliki i puno puta dobivam šupak. A možete vam pokazati svoj šupak? Plave su vam oči zato što vam je neki lik koji donosi sa plavom spermom oči, jel tako? Imate malo bijelog, jedan vam je bijelo sperm, jel da? Nešto mi iz ušiju curi. Šta je to, da ima? Sigurno da vas jebe u školnom. Da ima. To je čisti dokaz. Znači, vi glumite kao čovjek u jednoj televizijskoj seriji Gay klub. Sad se ti Onda ovako, još malo. Zapamtite, on svaki put ide u Gay klub. Uvijek, znači svaku ljubav. A zamislite, nikad ga ne uvijek primo. Kao žena. I za 2-3 godine gospodin Šivak, gospodin Veliki, tako je. Gospodin Veliki će otići u seriju Režime i neće više biti muško, nego žensko. Zato što me je suđeno da prima. Sada smo čuli to, no sada želimo čuti vašu tu priču. Nemam šta komentirati. Evo, sam da se ja još jednom predstavim. Ja sam Štakor Stigliš, ja sam veliki primač, ja se zovem Veliki, ime mi je primač. Već od 7. godine bio sam silovan u guzu, a dobio sam ga u usta, a mi kroz uho izašlo, zato imam tu spermu. I gotovo, nemam više šta reći. Župak smo bijeli zbog kaledonka od sperme. Da. Ajde, Karlo, sad ti nam. Evo ovako. Znači, sad ste vi upoznali krevetu ili... Oprostite. Čekajte samo malo, sad ćemo. Oprostite. Malo da... Žao mi je. Dobije batina. Evo naš voditelj. Policija pokušaj silovanja PDR-čina. No nije, samo sam zabio lovku uho. Ja sam dobar svjedok. Evo vidite, ovo je naš voditelj, ovo je primač koji ga je... Ovaj ga je tu i Primač me napada! Sada dobije sidu zbog. Primač! Evo ga, preživio sam. Primač, ma nije napala, pokaži voditelja. Ajde, majmana snimaj. Aj gotovo. Ne pa ćete tu da stojiš. Aj gotovo je. Nije gotovo, gospodine. Ovako. Samo. Čekajte, malo ću se udaljiti primača. Gospodine, kamera. Veliki jednako je gospodin Štakor Stigliš Šivak primač. Adio. Do idući put.